I to je način kako autizam nastaje u deci. Lou Gehrig bolest, Alzheimerova bolest, Parkinsonova bolest, epilepsija i šizofrenija se također povezuju sa vakcinama. Imamo problem sa videom. Znači, vidjet ćemo jedan kratak film iz Calgary univerziteta na kome, znači, se pokazuje kako živa tako kada se približi nervnoj ćeliji, kako živa utiče na nervnu ćeliju da ona reaguje. Znači, videli ste šta se desilo sa nervnom ćelijom. Mi mogli da ponovimo malo ovo? Zatim, sledeći toksin je aspartam, odnosno veštački zaslađivač. Ima ga uglavnom u skoro svim slatkim, svoje slatkoj hrani, najpre ima ga u svim žvakaćim gumama. Mi znamo danas da je pilotima u Americi zabranjeno da koriste bilo šta što ima aspartam zbog mentalnih problema, znači zbog mentalne aktivnosti, oslabljuje mentalnu aktivnost. Međutim, mi vidimo kako naša deca žvaću žvake svakodnevno. A znamo da aspartam oštećuje tako mentalne aktivnosti. Aspartam izaziva tumore na mozgu, multiple sklerozu i mnoge druge bolesti. Monosodium glutamat je drugi toksin koji se, jel tako, stavlja u pitanje na kraju. Natrium, pravo ste, mononatrium glutamat, hvala. To je znači hemikalija koja se stavlja u hranu da bi hrana imala bolji ukus. Kada stavimo mononatrium glutamat u đubre, đubre će imati dobar ukus. Ja ovo bukvalno mislim. Znači, to jedini ukus toj hrani, slanoj hrani, a uglavnom skoro svaka slana hrana ima taj toksin, se stavlja zbog ukusa. Međutim, mi znamo da mononatrium glutamat izaziva rupe u mozgu. Znači, oštećuje moždano tkivo. Mnogi popularni, posebno jedan jako popularan začin kod nas ima ovaj toksin. Nećemo sada govoriti ko. Ovo su, znači, imena, druga imena za mononatrium glutamat, ima ih puno da ih ne čitamo, ima ih i mnogo više od ovoga, a i druga imena u slučaju da naučite ova. Drugi toksini koje konzumiramo, alkohol. Alkohol je neurotoksin. To je stimulans i neurotoksin i oštećuje moždano tkivo. Ljudi me često pitaju šta sa vinom. Međutim, to što imate u vinu, to što je zdravo u vinu, imate i u soku grožđa. Sav alkohol je toksičan. Dalje, cigarete. Sam duvan nije štetan. Međutim, cigarete su štetne. Zbog čega? Zbog toga što se u cigarete stavljaju raznorazne hemikalije da bi ljudi više pušili. Znači i da ne bi mogli tako lako da ostave cigarete.
Ukoliko hoćete da vidite da šta se dešava tačno u film industriji duvana, pogledajte film Insider, koji je napravljen po istinitom događaju naučnika koji je otkrio šta se sve stavlja u cigarete, koji se pobunio protiv toga i kako, kako je on prošao u celoj toj priči. Međutim, priča je na kraju izašla u javnost, zahvaljujući njemu. Zatim, gazirani napici. Svi znamo da u jednom gaziranom napitku imamo tako fluorisanu vodu, zatim imamo boju, imamo mnogo šećera, znamo da samo 100 grama šećera smanjuje imunitet za u jednom satu za 50%. Imamo mnogo šećera, ugljen dioksida i zašto bi neko stavljao nešto takvo u svoje telo koje ima toliko toksičnih materija? Zatim, sve što je u konzervama. Konzerve su napravljene od aluminijuma. Taj aluminijum je tako se topi u tu hranu i kad jedemo tu hranu, mi takođe tako kancerogen aluminijum nosimo. Zatim, voda u flašama. Plastične flaše koje stoje na suncu. Znači, kada one stoje na suncu, jedna materija koja je BPM, skraćeno zove, je tako oslobađa u vodu i ona ima veoma sličnu molekularnu strukturu kao estrogen, ženski hormon. I može doći do feminizacije muške dece, a takođe dolazi i do raka prostate i raka dojke. Zatim, dezodoransi, odnosno antiperspirans ili dezodoransi, tako sredstva protiv znojenja. Vidite, mi smo dizajnirani da se znojimo na određenim mestima i to je prirodno. Ukoliko mi sprečimo to znojenje, svi ti toksini, tako u prilikom znojenja čistimo toksina, kada mi sprečimo to, onda ćemo gurnuti toksine nazad. Zašto imamo toliko povećan broj raka dojke u zadnjim decenijama, da kažem? Pa zbog toga. Zašto toga nemamo toliko kod muškaraca? Oni mnogo manje koriste te dezodoranse. Ali šta možemo raditi? Ja ne poručujem nikome dezodorancija, ali kako da ukoliko imamo nekakav miris, da nemamo. Znači uzme se malo sode bikarbone i kap dve vode i napravite smesu i stavite ispod ruku. I cijelog dana nećete imati nikakav miris. I kreme. Znači, kada mi pojedemo kremu, 50% te kreme će biti razloženo našim enzimima, enzimima u stomaku. Međutim, 50% će otići u krv. Ali kada uzmemo, kada stavimo kremu na svoju kožu, tu nema enzima koja bi razložila tu kremu i ta toksična krema će kompletno ući u krv. 100% će ući u krv. Tako da ono što ne možete pojesti, nemojte stavljati ni na kožu. Pa mašite ulja. Lanjeno ulje, maslinovo ulje, ima toliko bademovo ulje, ima te kokosovo i tako tako. Molim su s med i čelinjivo. Med i čelinjivo. Med leči kožu. Da, eto, možemo kasnije diskutovati o tome. Zašto je industrijska hrana dugotrajna? Šta mislite? Zbog čega je industrijska hrana dugotrajna? Pa zbog toga... Zbog toga što ona nema nikakve hranjive materije u sebi, tako da nijedna bakterija, nijedan insekt ne želi to da jede. Znači, to će stajati godinama na razumima i to nijedan insekt ne može da jede osim nas ljudi.